Nole, slušaj ovo. Igraju ovaj Nadal i Federer, znaš? I sad prebačaju, igraju dobro, znaš? Ko je to? Ko je to, bravo, ko je to? Onaj mali Federer, znaš, onaj mali švajcarski. A, okay. Igra sa onim malim švajcarcem, onaj, znaš, onaj igračka. I ovaj, dobija ga Federer, i baš ga onako ga gazi. Ukređuje se Nadal i veli, brate, znaš ti da sam ja Đoković za tebe?